Ljudi, dobar dan, dobar dan. Šta se ovo dešava? Ako su jake, bre, vidite kako one uživaju. To je begalka, begalka. Ako je spremna da se mazi, bre. O, kako je jaka, bre. Kako je jaka ova Jugovićka i ona tu. I ona je tu. Da. Ajte kako se mazi Jugovićka. Ovaj bengalka koja se oporavlja. Oporavlja se. I ovaj slatki mačak mladi. A vidite bengalku, vidite. Kako je jaka, bre, kako je ojačala za dan jedan, koliko je bolje. Bogu hvala, mnogo je bolje, mnogo. Mnogo je bolje. Evo ga, još neko stiže, bre, stiže debeli. Evo ga, ovaj šareni medić. Evo ga, ovaj medić, či, koji se uspavao, bre, kako si ja, kako. Evo mi šarenke. Evo mi šarenke. Ako si jaka šarenka, bre, kako si jaka. Evo ga, čak stiže i bengalac jaki. Koji luta kao nikad, da, gladan je, bre. Koji luta, tu je debeli tigar. Znači, bengalka je spremna. C. Mali Jugović. Jugović. Mačak. Šarenac. I ovo je crno-bel. Evo je ljudi, crno-bela koja se sunča. C. Mac. Oni su spremni na ručak. Oni su spremni da ruče i ljudi, da se ruča ovde izuzetno dobro i sad ću njima dam ručak. Samo tako. C. Mec. Najgladniji je ovaj mačak, debeli ovde ljudi, on je najgladniji. Ajde da vidimo prvo granule. Gledajte ljudi šta se dešava. Gledajte koliko ja tigrova imam ovde, ljudi. Pogledajte koliko je tigrova i sad ćemo da im damo. Eno ga tamo onaj panter koji se mota, vidite ga. C. Osmatra ga neko. A to je bengalac koji je rešio da dođe malo i da čuva ovu teritoriju, konačno. Dakle, ljudi, sad ćemo da im damo glavno jelo. Glavno, a izuzetno. Ljudi, kompletno se sipa, tu nema ovako onako. Sve sam sasuo, ne mogu da kažem prijatno. Mac, ajde bengalac, nisi jeo. Dugo nisi jeo i vreme je da počneš sa jelom. Ajde ti, cicko. Ajde. Tak. To je to. To je to, ljudi. Prijatno. Šta drugo da kažem? Tigrovi su jaki. I to je, ljudi, samo tako. Koliko je jakih tigrova. Eto, to je to, ljudi. Kažu ovo, kažu ono, nema mnogo šta da mi kažu. Tu je dosta jakih tigrova. Stiže i crno-bela. Odi, mec. Vidite koliko je tigrova. A pogledajte, ljudi, saberite koliko je tigrova ovde. U ovom trenutku 10 tigrova. Tražim pomoć od svih ljudi, od danas sam sam definitivno i treba mi pomoć.
064 134 ljudi 20 22. Tigrova je mnogo, treba dosta hrane. Ljudi, to je samo to. Mac. Ajde. Mengalac je sit, on je otišao, neće bude dosadan. Ajde bre ti crno-bela. Ajde bre. Vidi je. Mec. Ajde, žička. Ne vidi, pače. Evo ga, našo je. Jaki žuto-beli mačak. Ljudi, to je to, Dejan Čupart. 064 134 20 22, Bengalka se oporavlja, Bogu hvala. To je to, a mi idemo dalje. Borba je to, samo borba. 064 134 20 22. Pomognite. Podržite, subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite ovu priču i to je to. A i svaka druga pomoć dobro će doći. Vidite koliko je tigrova. Jevite da samo pristižu tigrovi ovde kao nikad. Ovo nije Bengalac, ovo je drugi mačak koji također ovde dolazi. Dolazi da se hrani. Eto, to je to. Bengalka se uređuje, hvala Bogu, vidite, to je dobro. Dobar znak. Sad ću nja doneti, ovde imam i neko meso za njih. Da ih počastim sa nekim dobrim kuvanim mesom. Evo ljudi. Evo ljudi, kuvanjac. Evo ljudi, vidite, kuvanjac, da ne bude ovo ono kuvano, a dobro. Mora dobije bengalka. Mora i bengalka da dobije mesa. Ajde, Mec? Ne. Hodi. Ajde ti crno-bela. Eto, jeli. Mec. Jeli, vidite. To je to, ljudi. Znači malo i kuvano, i ovako i onako, a da bude dobro. Evo vidite. To je to. To je to, ljudi. Tigrovi se čuju. Mac. To je to, ljudi. Dejan Čupart, subscribeujte mi, lajkujte, šerujte, delite. 064 134 20 22 Bengalka, hvala Bogu se oporavlja, žuća, da kažem, da vam si bio, jeo je. Dva dana imao boce, po tri boce dnevno dobijao, hvala Bogu, potpuno se povratio. I jede, i dobar je, nema više da slini, sve je to. Tako da danas treći dan nismo mu ni davali ništa, jer ja mislim da je to to. Da je definitivno spašen, Bengalka, hvala Bogu, jede. Sad će ona početi da se oporavlja, sve je bolja.
mac, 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 mac. Enoga žućko, enoga tamo žućka, ali ne onaj što je bio bolesan, nego drugi. Mac, mac, mac. Onaj plašljivi žućko. Doće on, vjerovatno i on ovdje da jede. Ljudi, u suštini je to to. To bi trebalo da bude, ljudi, samo to to. Eto. Hoći, neći. E? Bacio sam mu, ne vidi, ne vidi, ne vidi. Omašio je. Kad ne vidi muka, jedan mu kod leve noge zadnje. Neći te vajda sad Jugović otarati, bok te. A, uspao je da nađe, uspao je da nađe dragocen zaloga i žućko. Sad malo da ga otera mali bengalac, mala Jugovićka vidi je. A u gladan je dobro. Kako vreba Jugovićka, gledajte. Sad ćemo da mu bacimo parče mesa dragocenog. Ajde, hap, op, opet ne vidi. Otišao je napred. Op, našo je, Bogu hvala, našo je, odlično. Ove cicke druge gledaju ko je sad to. Smatraju ga kao uljezom. Žućko dobija dragoceno parče mesa. Idemo ponovo da mu bacimo. Ponovo da mu bacimo žućki. Mačku žućki. Eto, jedi, to je to. Traži, traži, žućko, imaš tu još, još imaš, još imaš. Još imaš, samo idi naprijed. Jel, kako napada Jugović opasnim? Gledajte, mali Jugović šta radi. Ne valja li Jugović napada plašljivog žuću, moram da mu bacim. Aj, ajde bre, jedi. Jedi bre, jedi, jedi, žućko, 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 jedi. Aj, jedi. Jedi dragocene granula, dragocene granula. Da spašavamo žućku, ovo je najveći seva, po ne vidi. Granule jedi, Bože. Pomozi. Dragocene granule za žućku. Daj mu ja tamo kod terasu, ne preko puta, rob tamo. Inače, sirotan od bolesne majke. I jako mi ga žao. Kad dođe, on uvijek ovdje ima nešto da pojede. I to je to, ljudi, borba za ugroženog mačka. Ugroženog je neviti. A ove ovdje ne valjale, su site. Site, jake. I pomalo izuzetne. Pomalo izuzetne. Tu se čiste. Kupaju, umivaju. Žućko koji uvijek zadnji dođe to koristi da malo jede. I to je to. Bengalka, vidite, ona se umiva. Bogu hvala. Sve je bolje. Sve je bolje i to je to. To je jako, jako bitno. Ova mala Jugovićka opasna je otišla da vidi šta se to dešava. Izuzetna, izuzetna je mala. Izuzetna je. Eto, to je to. Evo je njen drugar, Panter. C, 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 c. C, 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 c. Evo je njen Panter. Izuzetni Panter. A kako je jaka Jugovićka, gledajte šta radi. Kako je borbena. Eto ljudi, jel vidite? To je to. Kako ga napada ova munjevita, munjevita mala.
kako napada mu njevitova malo. Jugovićke. Panter, cicka, vidite, da, sve jača. Ovaj bengalka je sve jača, jača. Ono je duge noge, strašan cicko koji je povređen i to, a vidite sad kakva je. Za jedan dan se oporavila. Izuzetno se dobro i brzo oporavlja, što je važno, što je jako bitno. Evo ih piju vodu, čistu vodu. I to je to. To su tigrovi, jaki mačkovi, mačke. Žućko se sladi. Ovi oštre nokte. Mali Jugović spreman je da napadne panterku malu. Gledajte kakav je lopov on veliki, kako je lego kao nešto on lovi tamo, vidite. On tu nešto lovi. Eto, ljudi, to je to.